Извините, и я посмотрел добро свой узнал, понял, почему и с утром до са бился по саджанке. И все собаки харса дойдет до 110 кабира. На нас идет лайв. И специально за него канал. Ja sam jednom štopala dva puta u klipu. Kad si igrali 4 puta. Kad si snimala knjaka. Mhm. Samo jedno stane i pokrije se opet. Meni je zabogovalo onaj eksperiment. Sve sabajte, Harsa stigne za 110 subscribera. Treba snima kad sjebo nogu. Ja. Snimuje. Ja samo što me kinjati kad si isto... I nije Adna ni iz Crne Gore. Seljači nam Elmira Kalaši. Nije materi. Nije. Znači Mirza i on snimat u Sarajevu Zenci spot za pjesma. Pa Tomislav Zovko, Nikola. On je. Tomislav Zovko je bio rođen. Zna se kad Agi pođe. Jesi. I on hoće se. Ali on zna sve jezike, brate. Zna, zna švicarski, njemački, srpski. Nije švicarski, već francuski. Ne. Harry, možeš ti stopirat video? Neće. Možeš stopirat video, vam prije ovako. Ja mogu ovo vidio, ali imam dvije tike. Koliko snimaš? Snimaš 2 minuta. Koliko? Nisam preko noća. Koliko snimaš? Sad lako snimat skečeve. Ja, možemo sad lako snimat skečeve. Neko može vidjeti kamerno. Ja. A ko sve zna, ko? Ne, Hars. Almir. I već imamo ljudi stalak, to ću vam pokazati. Almir će biti onaj... Nekad Almir. Ja. U suštini, ako nam treba neko ovako ko Almir, kapaciteti. U što je nam sad na našem YouTube kanalu snimio sa nam? Hajba! Almir napravio kanal, sad lik neđe da snima. Ona doma, mama. O da, da, mater. Da, mama Almir. Ja odem u sobu. Ma da, Almiru, mama. Šati! Znamo. E, ljudi. Ne možemo u kompjuter, ne smije upaliti. Ka, kao si dva kabla gore imam, ja rane moj. Uvijek bude na kompjuter. To kad upali, kaže, ja smo laga, ja smo. Ilka, kendi, vidi čokolade. Ja nemoj meni. Da, molim te, gdje? Kupi! Evo, tuča. Znači, nećem se, jebaj. Gdje su ljudi? Ja idem dole, vidite, ovdje. Mobi zen. Ovaj, meni je mobi zen. Pobre direktor. Proč ja ga ti javno da ete? Ti. Isto. Znači, nas trojica etujemo. Ali samo neke. Da. Ova će biti za to. To je glavno kad radiš tu starija. Pa ja. I kad radim eksperimente, samo ovo malo vam eksperimentu, ova dva nisam, pošto mi je nije ono kako zove. Da pravim fiči. Lutran, to imam sad, evo snimam sa S2. Imam iPhone kod kriče. Očekujte skečeve. To će biti na njih. Evo nas ljudi opet, Almir. Miršujem.
Imamo 4 minuta, u stvari je 5. What the fuck? Očekujte danas skečeve onaj s Almirom, sa Harsom. Ne može se zvati. Pa da te ne prune, bok. Idemo možda voze na bajsovima pa ćemo snimiti nešto. Da, 100% uvijek. Hoćemo materi imati manje. Sam da kaš popriji bajs pa ćemo ići. Treba sam zanijeti još brzine. I taj zvuk malo ispraviti. Ja vam sad mislim da čovjek najgore leta. I ja za materi da nisam vidio ne dole ispod njega stepenice. Metti la Ferrari. Ljudi, tu završio ovaj vlog. Evo opet ova prodavnica. Tu završio ovaj vlog. Na sljedećem da dam veliki pozdrav.